atraktivna Mija Borisavljević nakon odmora koji je sebi priuštila vidno je raspoložena i spremna za nove radne pobede. Na samom početku puno utisaka Mija nam otkriva da Dubaj neće nikada zaboraviti. Bilo je ludo i nezaboravno. Pamtit ću po super provodu, po mom dobrom nastupu jednom tamo koji sam imala i po lepim poznanstvima. Ništa manje uzbuđena nije ni zbog činjenice da je njen singl Samo me ljubi u duetu sa MC Stojanom na sajtu YouTube dostigao cifru od skoro 4 miliona pregleda za samo mjesec dana. Po gradu priča se da muška srca lomi. Zaista nam je pesma zaživela baš lepo, a s obzirom da smo mi tek sad krenuli da je promovišemo po emisijama, jer ni ja nisam bila to, tu bila sam na odmoru, a Stojan živi u Austriji, tako dok se mi sve to poklopimo, malo teže ide i s obzirom na to da pesma onako, bukvalno YouTube varijanta samo, mi smo prezadovoljni. Pre je bilo izdate album pa promovišete pesmu po pesmu i tako prođe godinu dana. A ja u stvari snimim singlu po singlu i to na kraju bude album. To je ista varijanta samo obrnutim redosledom, ali mislim da u ovom periodu to tako treba da funkcioniše. Nije to! Ono što ti se učinilo, tvoja sam, tvoja sam, ali to nikada ti ne bi priznala. Iako se drži i dalje tabloidnih priča, Mija ne svojom voljom postaje akter pojedinih. U zadnje vrijeme pokušavaju da me upletu tako te raznorazne spletke i posebno sa kolegama i koleginicama. Mislim, čak i na moje odgovore, da sam, kad sam inertna po tom pitanju i kad neću ništa da odgovorim, ispadne da sam ipak nešto rekla pa eto kao napravimo neku priču od toga, pa se ljute na mene kad neću ništa da odgovorim, pa kao ajde reci ti nešto u tvom fazonu, pa kad kažem neću, jednostavno nemam komentar. Uglavnom ispadnem ona kriva strana koja neće sarađuje sa novinarima i na kraju krajeva objave priču onako kako oni hoće. Tako da mi je sve jedno, borila se, ne borila, u medijima će pisati ono što prodaje novine, ono što njima bude dogovaralo. Mi je citirala i svog kolegu Topalka. Ja bih volio da sam poznat, ja bih volio da sam pevač, a da me niko ne poznaje. U principu ne možemo mi da se bavimo ovim poslom, a da izbjegnemo novine i uopšte da je štampa žuta ili ovakva ili onakva, to je sastavni deo posla. Atraktivna Valjevka vredno radi ovih dana i sprema novi singl koji će ispratiti fenomenalan spot. Sprema se koreografija sa Milanom Gromilićem i opet ću da vam donesem nešto vrlo zanimljivo i nešto što će biti atraktivno i da se gleda i da se sluša. Eto, Bog mi je dao da sam talentovan, mogu i da igram, a lepo je uvek kad na sceni kad se nešto dešava, ne samo stanem, pa eto tako. Tako da, zašto ne, da moja nova pesma će dobiti neku lepšu dimenziju. Sa nestrpljenjem čekamo ono na čemu Mija misteriozno radi. Ja ovu ljubav nikad zna ime bih izdala.